divni ljudi. Dobroveče i hvala vam za svu podršku koju ste nam pružili 12 dana blokade. Prošle subote na istom ovom mestu dala sam vam jedno obećanje u ime svih studenata koji su blokirali rektorat. Rekla sam vam, položit ćemo i ovaj ispit. Sada sam došla ovde da vam sa ponosom kažem, položili smo ga. Univerzitet u Beogradu postao je jedina slobodna institucija u ovoj zemlji. Univerzitet u Beogradu pokazao je da je autonoman i da ima integritet. Ovo je prva pobeda koju su odneli građani ove zemlje za više od 7 godina. Ovo su izvojevali studenti. Dimitrije, Moma, Ana, Milica, Vanja, Teja, Nina, druga Ana, treća Ana, Srđan, Miodrag. Žao mi je što ne mogu sada da vam kažem sva njihova imena. Oni su svojom hrabrošću, svojom borbenošću, istrajnošću i nepokolebljivošću uspeli da sačuvaju ugled institucije čiji su deo bili Milutin Milanković, Desanka Maksimović, Jovan Cvijić, Mika Alas, Josip Pančić i mnogi drugi velikani. Bilo je potrebno 12 dana, ali posle tih 12 dana mi smo dobili 4. novembar kao datum kada će konačno biti rešeno pitanje plagijata Siniše Malo. Dobili smo da se rektorat ogradio i prihvatio odgovornost za više od 5 godina nerešavanja ovog problema. Dobili smo rešenja za neka važna studentska pitanja u narednoj nastavnoj godini. I ono što je najvažnije, rektorka Beogradskog univerziteta ogradila se od pritisaka predsednika države, predsednice Skupštine, predsednice vlade, narodnih poslanika Srpske napredne stranke, ministara. Univerzitet u Beogradu nije mesto za prepisivanje. Univerzitet u Beogradu nije resavska škola. Citirat ću jednu profesorku koja je rekla: ne treba vam doktorat, ne treba vam fakultet, ma ne treba vam ni srednja škola da biste videli da je nešto prepisano. I upravo zato, ukoliko se 4. novembra ne donese odluka da je doktorat Siniše Malog plagijat, mi ćemo opet biti u rektoratu. Ali ovoga puta sa nama će u prvim redovima biti profesori koji su nam dali čvrste garancije da neće dozvoliti takvu sramotu za Beogradski univerzitet. Plagijat ne sme da prođe! Plagijat ne sme da prođe, a to moraju da znaju i predsednik države, i premijerka, i svi ostali funkcioneri Srpske napredne stranke, koji su se svih ovih dana oglašavali o ovom pitanju, a ništa nisu pitani. Oni su time pokazali da suštinski ne razumeju šta je autonomija univerziteta. Oni su time isterali na čistac sve pritiske koje vrše na univerzitet već više od 5 godina. Ali oni su time isterali na čistac i još nešto. Pokazali su da su oni huligani, marsovci, batinaši,
strani plaćenici koji organizuju proteste već 10 mjeseci. Samo mladi ljudi koji neće da ćute i koji žele da se bore da žive u normalnijoj zemlji. Hvala im na tome. Mi smo pokazali da ukoliko pobedimo strah i ukoliko pređemo sa reči, lajkova, tvitova, šerova i komentara na dela, mi možemo da izborimo život u lepšoj zemlji iz koje nećemo mi mladi morati da bežimo glavom bez obzira. Ako je potrebno da blokiramo svaku instituciju u ovoj zemlji koja mora da bude nezavisna, da bismo je oslobodili pritisaka Srpske napredne stranke, nama nije nikakav problem. Počeli smo od univerziteta, zato što smo mi studenti i zato što nam je obrazovanje na prvom mestu. Ali ovo je tek početak. Korak po korak oslobodit ćemo celu ovu zemlju. Rekli smo, blokirat ćemo rektorat u septembru. I blokirali smo ga. Rekli smo, nećemo odustati u blokadi i nismo odustali. I zato sada, za kraj, imam za vas još jedno obećanje od svih nas. Ovo je tek početak za budućnost! Thank you.